Eto, dragi naši, dobro jutro, a jutro već je, eto da vam se opet malo javimo gdje smo i šta smo. Danas su planovi ovako, pošto smo sad jedno vrijeme kod moje mame ili kod Ivanine, kod Gordanine svekrve, ili kod Ivanove bake. Još se malo oporavljam od tog svega što se desilo sa mnom i sve. Tako da nismo gore u našem zajedničkom stanu, jer dosta je hladno u Zagrebu i dosta je, ne možemo da grijati onako kako bi trebalo biti. A usput je i mali na toplome, svugdje je toplo kod mame, tako da eto, mama svugdje grije, ono od cijelog stana praktički, ono, ne moramo, možemo hodati bosi po podu. A mi idemo samo na privremeno, da bi vama koji video i tu i tamo stavili jedno, dva videa za ovaj tjedan. Dva videa, tri najviše, i idemo pobrat neke stvarčice koje nam fale. Mislim da ćemo se zadržati nekih tjedan dana, tako do, čak i do Goljaka, jer je Goljak kad? Prvi, drugi? Tako nešto, da moram, ne znam, da pamatim. Da. Tako da smo čak razmišljali da bi se držali do Goljaka, a onda ćemo vidjeti kad malo samo ne kuđemo u plus 6, plus 7 i vraćamo se u našu staru rutu. I tako. Mališa je dobar. Od kak sam se ja bio vratio sa KBC-a Rebra. I to. Mali je tu noć bio dosta plačljiv i sve i tašno nešto. Eto, druga noć je prošla super. Ova noć je prošla super, sad ćemo vidjeti treću, tako. Naravno, nova elektronika je kupljena. Nova elektronika je kupljena. Ova stara koja je poginula u veš mašini ide u reciklažno. I tako, eto. Voleo bi da i kažu nešto i supruga, neke riječi da ne brbljam jako. Jer su mi već neki fanovi počeli pisati da ja svoje suprugi niš ne dam da priča, pa evo sad će moja supruga. Pa ništa, evo sve je rečeno. Sve je rečeno, što je trebalo reći, sve je rečeno. Idemo doma, idemo gore na nekakve dokumente, po nekakve dokumente napravi da doktorici možemo predat. Da. I to je to, ovaj nalaz šta je sa hitne i od Poljakovičke i koja me vodi sve, i da čujem svoju suprugu kako joj se ovo sad sve ukupno čini. Super. A? Pa super. Uživaš? Da. Prvi put da si u takvoj obiteljskoj atmosferi, a? Da. Pa kažem ti, ja, mama svakog zavoli koji svoje vlastito dijete. Zato da moja mama stvarno te udala koda ti ona mama. I sve ti pomaže i pokazuje i tako. A usput, da budemo malo i pametni, ne moramo mi kuhati i razmišljati što ćemo jesti i šta ćemo jesti. Mama uvijek neki specijalitet izmisli, tako da, ono. Da. A ipak je ona. Evo danas ćemo vjerojatno ciklu imati. Da. Nećim još stop. Da. Mama uvijek nešto smije. Uvijek ćemo sad dok se budemo vraćali kruha kupiti. Da, kruh i tako nešto. I stvarno, kaj je. I sebi nešto, jer nismo ništa jeli, samo smo istrčali iz kuće. Da, i mi ćemo sebi nešto kupiti i pojesti. I tako.
A čujte, da budemo sad malo iskreni, epi napad nije kako bi se reklo, makar neki doktori to tvrde, ali epi napad nije nasljedna bolest. To nije nasljedna bolest. Zašto? Zato što znam po tome i to je rečeno i čuo sam, moj prijatelj Jan je u svojih 56 godina na cesti dobio isto epi napad i sva sreća što ima stari automobil i što je kad je nestalo nafte i to sve, sam se valjda i ugasio i stao je na mjestu, tako da eto, nije to ništa tako što je i tako, ja se još malo oporavljam, još malo tu i tamo vrti, ali tu mi je supruga, ona će mi pomoć, koji što mi je pomogla u onim trenucima i kažem, moja supruga je za mene kraljica grada i presretan sam što je ona uz mene i što sam u životu dobio tako dobru suprugu. Tako da eto, volio bi da i ona nešto na tu temu se oglasi. Pa sama sebe neću hvaliti. Zašto? Pa zato nek drugi govori o meni. Pa drugi, ali šta ti misliš za mene, eto? Pa... To možeš sad reći. Super, si. Jesi takvog supruga iščekivala? Zapravo ja sam, kako ja misliš više puta govorila, skroz drugim smjerom htjela ići, ali na kraju je očito, dragi Bog, imao sasvim drugi plan. A ja taj plan na početku uopće nisam skužila i tako, eto, sad je se pokazalo da je tako kako je trebalo biti. Da. Pa reci mi, kaj ti nije bolje? Pa je, super je. Kaj sam si ja umislila da bi trebala biti u samostanu. I što je časna ona jedna super rekla, ti imaš više želje nego što imaš mogu. I to sam sad na kraju pokazala da je tako. Da je čak nekako da bi pocijenila. Ja moram primjeriti da sam na početku na nju jako ljutila, dok mi je to rekla. Ali dobro. A čuj. Ali znaš šta ću ti ja sad odmah reći, da možda nikad u kameri nisam bio rekao. Znaš kad je čovjek sretan? Kad? Sa malim stvarima. Da. Znaš. A ne, ono kak je meni, ajmo reći, bilo rečeno, ti ćeš biti časna. Ja sam to shvatila, ipak je rekao svećenik, pa je on, odnosno biskup jedan. Pa je on, valjda to dobro procijenio i sve skupa. Ali na kraju ipak nije bilo tako. Ha. Sad neću biti šta bi bilo kad bi bilo i šta ne bi bilo kad ne bi bilo. Znam. Tako da kažem. To je tak kak je. Eto, pa ako netko ima od naših fanova želju, a ima epilepsiju, upozoravam ga da ne može biti u... ne može ići u samostan. Da. Ja sam, i znam sad, meni je sad jasno zašto ne može ići u samostan. Jer to nije šalo doći pa se odmarat kao da si došao na godišnji, jer ako si u samostanu onda imaš posla, imaš jako puno ovih obveza. Neki čas ne čak i iza ponoći znaju leći. Tek iza ponoći. Da. Tako da je to.
jednostavno. Pa cure koje mislite ići u časne, evo vam. Iz mog iskustva vam ja govorim. Ja sam bila godinu dana na iskustvu. Ajmo reći više manje godinu dana. Da. Eto, da odmah budemo iskreni i moja, i moja supruga. Ne mogu reći, bila mi je lijepa časa, za stvarno lijepa, dobra prema meni bila i sve skupa. I omogućila mi da budem, što je najbitnije. I da, jedna mala opaska. To nisu, znači, zapadnog obreda, nego istočnog obreda. Časna sestra, znači sestra Bazilijanka. I mi putem, ako nas koja gleda, zahvaljujem im jako što sam imala iskustvo. I možda i preko toga iskustva u samostalnoj Bog pripremio za ovu danas. Na neki način mislim da i je tako bilo. Dobro, nekad piše i ko ima svoje puteve kako to ne pravi. Znaš šta ću ti ja reći, ja sam presretan, evo, i ne treba mi ništa, niti nekretnine, niti auto, niti puno novaca, niti ništa. Baš automatski mi ništa ne treba. Ja sam sretan što sam dobio tako odličnu suprugu. Ma kaj odličnu, pre dobru, kao drugu mamu. Ja tebe gledam kao drugu mamu, stvarno. Kaj god ti velim, kaj god ti vidiš, ti sama sve napraviš. I one poteze koje si ti u ovom tjednu napravila, i kad sam vidio stvari koje su bile napisane u papirima i sve, meni je to više nego da mi neko dao milijun eura na račun. I molit ću sve ljude koji gledaju ovaj video da malo potiču nas koje imamo takve dijagnoze kao ja i supruga. Recimo, jer ja i supruga, evo, bolujemo od epinapada. Epilepsije. Samo su po mojej dijagnozi epi nocturna, a tebi je nekako drugačije, mislim. Mislim, ja prvi napad imala u noći, dok se to otkrilo sa 7 godina. I po tome je nocturna. To se samo po noći događa. Dobro, meni se sad, dok se ponovno pojavilo, povratilo, dogodilo po danu, ali inače se po noći događa ta epilepsija, ta vrsta epilepsije. Jel to mislim da čak i moj otac ima tu. On je isto sa 7 godina doživio to. Ja sam tek kasnije, dok sam bila puno starija, saznala o čemu se radi. Jedan put slučajno, ne znajući, uopće sudjelovala, to jest čula, nisam sudjelovala, nek sam čula kako izgleda, to jest kako se čuje napad dok ima ovoga napad takvog ovoga. Ali on je, ja sam šok doživjela, dobila. On je doživio šok isto sad dok je bio negdje, ja mislim 7 godina, možda čak i mlađi. Urušio se balkon ili terasa, ne znam nešto. I svi se skupa pali. I od tada je on doživio ovoga. To i takvima od djetinstva. Da. Tako da, eto. Ako se pitate gdje je naš malac je... Neko od bakli da ga ne vučemo stalno da. Gore dole. Gole, gore dole. A čak smo i planirali ići kod bake na više dana. Da. Kao na godišnje, već odmah. I na kraju se nekakvom čudnom logikom posložilo da smo ipak otišli i ne i ovoga. Da. Ona bila je pa sad ćemo, pa danas ćemo, pa sutra ćemo, pa idući tjedan, pa ovaj tjedan, pa ovako, pa onako, pa ali tjedan mi prolazili i na kraju ispalo da smo morali silom ili milom otići. Da. Ali evo, prije nego što zatvorimo video i sve, moram biti iskren, ne znam će me moja supruga to potvrditi ili ne, kod moje mame je jako mirno što se tiče prometa i nabijanje vrata i tu, a kod moje supruge u kući to vam je ludnica, to je disco, mislim ono,
imamo čak nekad i osjećaj da živimo u disku, u Rock Akademiji, ono, dođu na večer do 5 ujutro, pa onda od naše susjede pas laje i svašta nešto i tako dalje, ali dobro, mi se vidimo u nastavku ovog videa. Da, tako je. I do tada vidimo se. Lijep pozdrav. Dragi naši, mi smo iz našeg stana uzeli sve kaj nam treba još za mališu i tako. Ja sam usput metnio video koji je izašao, metnio sam za prethodni dan, onda dolazi vikenda, onda ćemo nedelju popodne, ja i super opet samostalno svratiti gore na kavu i ja ću onda početi puštati dalje. Tako da, eto. Kaj si tam radila na internoj? Na internoj? Sve smo obavili, sve smo pokupili. Da. I mogu vam reći, kad centralno grijanje ne radi u našem stanu, a nije ni radilo kako spada baš, jer boiler nam je napravljen da butan plin, ne da zemni plin. I sad, koliko će nam servis koštat, to ćemo još vidjet. I da li će to uopće u idućoj zimi funkcionirati ili neće, to ne znamo. I tako, morali smo malo ga odvesti kod moje mame, ipak je tamo sve toplo, ono, praktički hodamo bosi, mislim ne bosi, nego nije ništa hladno, mama lijepo uredno grije naš svoj stan i tako. Tako da, eto, a mi smo otišli se malo prošetati, ja i supruga, evo vidite da djeva, ne znam kaj se zbiva, valjda mi javlje nekakvu popodnevnu kavu. Da. Da, eto vidite, i tako. Ne znam kaj bi vam drugo više rekao. Pa nema, kaj reći, sve smo rekli, da smo trebali. Danas nećemo ići sa malim van, jer smo išli tu, ali evo sutra ćemo i njega izvesti ako ovako bude toplo vrijeme, pa ćemo, ne znam, kud bi mogli. Pa ćemo i njega malo snimati, nas i tak, možda bi čak mogli negdje vani u prirodi sjest vani na kavi i uživat i tako. Eto. Pa dobro, da, to bi bilo dobro. A sad ćemo vidjeti. Da. Je li nam prijeti neka hladna fronta opet? Je li ne, ne znam tako da. Je li ljubit, neš ništa reći. Kaj ti se spava? Spava ti se. Pa sam iz svojeg stana izašla. Iz hladno kut vani je puno toplije nego, pa mi valjalo to malo sad promijenio temperature. Jesi sve to? Jesi ti dobro sve tamo zaključala? Jesam. Tako. Eto ljudi, vidimo se onda u idućem videu. A vi do tada nas šta? Što ja prajkajte i to. Da, i vidimo. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, maleni je nahranjen, preslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datum govorim da se za kad je mani. Da, čekaj, 8.7. je bilo.
Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav. Ivane, ej, ajde pozovi ljude da se svi pretplate na naš kanal. Ajde. Zovi. Ivane. Mapuću se njemu. Ivane, pozovi ljude da pogledaju svi naše videa. Ajde. Ajde. Može? Pa ipak si ti šef našeg kanala. Ajde, mi te moramo slušati. Ivane. Ja bi tu su prst. Ivane. Alo. Koji pobjedić.